Ok, razmišljaš da otvoriš svoj YouTube kanal, ali ne znaš šta sve tačno treba da uradiš, ali od danas to ne mora da bude tako. Jer sada možeš downloadovati moju besplatnu checklistu koja se zove Kako otvoriti YouTube kanal, koja će te provesti kroz sve korake potrebne pre početka YouTube karijere. I sve to će te odvesti od mesta gde si sada, do toga da imaš kanal, 3 videa, jasnu ideju i deliš sa svetom. Tako da, ako si spreman ili spremna, klikni dole, ostavi svoju email adresu i odmah ćeš dobiti svoju besplatnu checklistu za početak YouTube karijere. Hvala!